Povratak revijama uživo. Jesenje izdanje Srbije Fashion Weeka od 25. do 29. septembra biće održano u Novom Sadu. I to je priča kojom ćemo se baviti u nastavku ovog jutarnjeg programa. A vest koja nas je juče sve iznenadila jeste da nas je napustio još jedan umetnik, jedan od omiljenih dečjih glumaca, Nenad Neša Nenadović, koji je izgubio juče bitku sa koronom u 57. godini. Boško Buha, Vaga za tačno merenje, priče iz majstorske radionice, Bela lađa, povratak otpisanih Mačoru čizmama, Snežana Sedam patuljaka, Gospođa ministarka, Oliver Twist, Iza kulisa, Igra sudbine, to su samo neke uloge po kojima ćemo ga pamtiti. Po čemu će ga pamtiti oni koji su radili sa njim? To pitamo glumicu Vjeru Mujović i reditelja i upravnika pozorišta Boško Buha, Igora Bojovića, i oni su gosti u Ranka. Dobar dan. Evo, juče smo svi čuli ovu vest, sve nas je zatekla. Neša je nekako, kada se svi osvrnemo, i ja lično na moje detinjstvo, nekih od glavnih junaka mog detinjstva. Kako ste vi juče primili ovu vest? Neša je bio moj prvi princ u mojoj prvoj profesionalnoj predstavi Uspavana lepotica, koju je režirao Milan Karadžić. Neša je bio princ, a ja princeza, Uspavana lepotica. I sećam se beskrajne nežnosti, dobrote, duhovitosti i zaista njegovog dirljivog ponašanja sa svima. I mi, kada smo se čuli sa njima, to je bilo poslednji put bilo negde u avgustu, kada je bio na Tari, gde je organizovao radionicu za decu, on mi je tada rekao da je bio prehlađen. Kada je otkrio da je imao koronu? Pa on je, kada je otkrio? Otkrio je kada je otišao kod lekara, kada je video da mora da bude hospitalizovan, da je prosto situacija takva. On je, nažalost, umro u večernjim časovima. To je velika tragedija koja je zadesila pozorište Boško Buha. Zadesila ga je neočekivano, mada smo znali da je bolestan, nismo se nadali da će tu poslednju bitku u životu izgubiti. Nismo se nadali pre svega zbog osmeha koji je imao. Da, svi smo se nadali da će ta njegova... koji ga je činio mlađim nego što jeste, koji ga je činio mladolikim, i mislili smo da će ta mladost da pobedi ovog puta. Međutim, desilo se obrnuto. I vi ste radili jako dugo sa njim, bili ste njihov kolega, ali i prijatelj. Kada ste se vi čuli poslednji put s njim? Pa poslednji put sam se video s njim na predstavi baš u pozorištu. Govorio je dosta suvislo, bio je potpuno zdrav i jednostavno čovek koji je plenio svojom dobrotom i tada je isijavao njom, i tada je isijavao svojom mladošću, svojom lepotom. Brojni su njegovi fanovi koji opsedaju pozorište sada, to moram da kažem, koji prosto ne mogu da poveruju da ga više nema među nama. Kao što ni mi ne možemo da poverimo još, i kad jednog dana izađemo iz ovog magnovenja i kad shvatimo da ga zaista nema, da zaista nije sa nama, mi ćemo ga sećati po dobroti i po tom lepom osmehu. I je li ta njegova vedrina, ta njegova magija i to što ste rekli da ćemo ga negde uvek pamtiti između Toma Sojera i Petra Pana, taj spoj dečačke vedrine i... Evo, ja sam rekao u najavi večiti dečak. Je li to bio glavna ta crta njegova zbog kojeg smo ga svi voleli? Glumci nisu odrasla deca, da se razumemo. Glumci su deca, glumci neguju dete u sebi da bi se što bolje bavili tim poslom, da bi što bolje to radili. Često poistovetimo to kad je neko dobar glumac, kao što je Nenad bio, sa tim da je odraslo dete.
i da nije pristao na to da odraste. Nenad na to nije ni pristajao. On jednostavno nije odrastao, ali je vrlo dobro znao da iza neke ozbiljne situacije i bio je upravnik pozorišta Boško Buha nekoliko godina. Dakle, bili smo i kolege na neki način. Bili smo i prijatelji i igrao je u mojim komadima koje sam radio za Buhu. Recimo 6 predstava je rađeno po mojim tekstovima i mislim da je u svakoj igrao. Gotovo svim predstavama pozorišta Boško Buha, Nenad Nenadović je prepoznatljivo lice pozorišta Boško Buha. I iz tog razloga je između ostalog velika tragedija koja nas je sada zadesila. Ovo što se dogodilo. Vera, osim što je bio vaš prvi princ, jeste još u kojim ste ulogama, predstavama i delili scenu s njim? Ja sam u pozorištu Boško Buha igrala sa njim u mnogo predstava, u Mačoru u čizmama, u Oliveru Twistu. Je li Mačor bio poslednja predstava? Poslednja uloga njegove. Da, poslednja uloga u kojoj. Da, ali ja sam igrala u prvoj verziji takođe Igorovog teksta. Zaista je bila ogromna radost u Carevom zatočniku. On je igrao u gotovo svim predstavama pozorište Boško Buhe. Mene zaista juče nekako boli srce. Otišao je Kepa, naš divni inspicijent. Ali da kažem, otišao je u nekim godinama. Nenad je otišao zaista godinama koje su fantastične za stvaranje. Snimao je seriju, da kažem, na neki način je malo izašao iz Boško Buhe. Ali on je bio konstanta vedrine i radosti Boška Buhe. Tako da je bolno. 87. godine je postao član pozorišta Boška Buha i od tada do danas bi se mogla napisati biografije pozorišta kroz njegovu biografiju. Bio je veran matičnoj kući. Bio je veran matičnoj kući sve vreme i svojevremeno je izjavio da je njegova prva i najveća ljubav pozorište Boška Buha. I jedina zapravo. Velika je stvar kada, evo ja sam baš mislila juče tome kako smo radili mnogo predstava i znate, mi glumci dođemo ujutro na probu, neraspoloženi, imamo neki problem administrativni, tako, on vas uvek razveseli i ne sećam se nijednog... Je li zaista uvek bio takav? Zvuči neverovatno, ali jest. Zaista zvuči neverovatno. Ja znam da postoje takvi ljudi, doduše, nažalost, u mnogo malom broju. Ti ljudi koji su stalno raspoloženi i stalno kažu, ma dobro, sve je dobro, bit će bolje. Sigurno da on ima probleme, ali je to rešavao sa Snežanom svojom ili u manjem krugu, ali je uvek, nikada se ne, mislim da, ja se zaista ne sećam, ni jednog jedinog incidenta njegovog. Znate, uvek smo imali, radite nešto pa vam ne ide ili se nešto. Uvek bude neki incident. Ali i sa najdivnim ljudima. Ja se zaista ne sećam ni jednog jedinog incidenta bilo sa kim njegovog. Bio je nenametljiv. Uvek je bio tu. Kad god je nekome trebalo da se poveri, da razgovara sa njim, uvek je bio tu. I uvek je davao podršku ljudima, raspoloženje unosio u njihov život. Tako da su ga svi u pozorištu voleli. Bio je omiljeni kolega. Bio je omiljeni kolega, nenametljivo se izborio za svoju umetnost u pozorištu Boško Buha. I ja se ne sećam da je vratio jednu ulogu, ti to bolje kao upravnik znaš. Ne, bio je vrlo pouzdan, vrlo pouzdan glumac, vrlo na svom mestu, vrlo je znao koja je njegova pozicija i uvijek je na njoj bio na vreme. Pretpostavljam, zbog svega toga bilo je s njim pesma raditi, da su svi želeli da rade. Ono što nas uvek interesuje, evo vi ste rekli, uvek je bio raspoložen, nenametljiv. Nas sve ispred s ove strane kamera interesuje kakav je neko kada se ugase ta svetla. I osim ovoga što ste mi rekli, šta bi sada još bilo u ovih, recimo, prvih minut, dva, prvih 5 rečenica, kako biste mi opisali Nešu? To je pitanje za oboje. Pa, recimo, kao čovjeka vedrog duha, sa osmehom, koji je dobrog duha pozorišta, koji je uvek tu, koji je uvek raspoložen, uvek za nas, uvek za sve naše probleme je tu i uvek je vedar i nasmejan. Eto, to je nešto po čemu ćemo ga pamtiti. On je, mogu već reći, legenda
generacija 80-ih, 90-ih i 2000-ih, prve decenije 2000-ih. Znate, ta zooteka koju je on radio, uopšte on je obeležio mladost. Nedavno je otišao Minja Subota koji je obeležio moju mladost, ali je s druge strane... O Bože, ovdje se našla. Da, malo, bubica stone. Bubica je spala, da. Ali obeležio je mladost desetina hiljada Beograđana, beogradske dece, dece cijele Srbije. I volela bih da kažem da je on držao... To je bilo ono vreme, ne samo Srbije, nego i stare Juge. Ja sam ta generacija 80-ih kad smo gledali u tim televizijskim formatima. Lale će ostati uvek upamćen. Mislim, sad ne mogu ni ja da se setim u zoteci. Ali s druge strane... Povratko otpisanih kao dečak. Njegove dečije uloge. Ali s druge strane, mislim da je važno da kažemo i da je on držao školu glume koja nije samo učila decu glumi, već ih je i vaspitavala. I to su sada već zreli ljudi. Izvodila na pravi put. Tako je, koji su možda inženjeri, lekari, ali kojima je ostala kultura govora, čitanja. I taj njegov duh će im zauvek ostati negde u podsvesti i u kolektivnoj svesti na kraju. Da. Retki su ljudi sa takvim karakternim osobinama. Evo, mi kada pričamo o Neši, mi pričamo svi o tom njegovom vedrom duhu, o tom dečijem što nikad nije izašlo. I zaista, vi nemate... Evo, vi me ispravite, dopunite. Ja ne vidim ni jednu sličnu osobu na današnjoj ni pozorišnoj, ni televizijskoj, ni filmskoj sceni kao što je bio on. Kako ćemo tu prazninu popuniti? Ja mislim da se praznine ne popunjavaju. Ostaje nam ogromna tuga, neka neverica da je čovek u tim godinama otišao. Kako ćemo se utešiti? Ajde, bolje da preformulišem. Pa teško. Teško. On je bio autentičan upravo po tome po čemu ga pamtimo. Upravo po tome što je bio jedinstven, drugačiji od ostalih. Mi ćemo ga zameniti u predstavama. To je najmanji problem. Igraće drugi ljudi. Dobit će svoj prostor, dobit će svoje mesto. Biće slavljeni kao njegovi naslednici. I on će na taj način živeti i dalje sa nama. Ali on će živeti. On će biti sa nama i bit će u nama. Mi ćemo se sećati tog dobrog Nenada, dobrog lika koji je bio tu uvek kad nama to zatreba. Bio je veoma pouzdan, veoma lojalan kući u kojoj je radio, pozorištu pre svega i predstavama u kojima je igrao. Vjera, kada ste vi poslednji put igrali s njim? Ja sam igrala u... Ja znam da ste zajedno radili Princ Ratko, Monah Sava. Jeste. Monah Sava tu. Kad je to bilo? Pa to je bilo 2000... Predstava se igra s vremena na vreme i do nedavno se igrala, tako do pre 5-6-7 godina. Da. A poslednje šta je bilo? Da, to je bilo. To je bilo poslednje. Zato što sam ja igrala i knjigu o džungli, gde su mi njegova deca igrala braću i sestre. Gde on igrao Vuka. Da, teško je ne obosti predstavu koju nije igrao. Da, malo je onoga gde ga nije bilo. Koji god kažete, koji god naslov kažete, on je igrao jednu od većih uloga u predstavi. I nije ni čudo što je 2015. godine dobio nagradu za za glumca koji je odigrao najviše predstava u Matičnoj kući. Čak 77 naslova je igrao za kratko vreme, za svega 6 meseci. Čak 77 predstava je odigrao. Ali on je, kao i renesansni ljudi, bio zaista u ovo vreme krize vrednosti neko ko nas je opominjao i radu, i dobroti, i vedrini. I primjeru da se može drugačije. Da, kažu da je nekada tuga greh.
E pa, on nas je na to pominjao. I u ovo ubrzano vreme, kad smo svi rasuti na snimanju serija, kada teško može da se skupi ansambl, da se uradi valjano i sistematski jedna predstava, potpuno posvećeno, mislim da će teško da se pojavi neko sličan Neši. Vama hvala što ste danas i pored velikog gubitka, lično vama kao Neše, kao prijatelja, izdvojili vreme i došli ovde i podelili ove lepe priče, lepe uspomene sa nama. A mi ćemo pamtiti Nešu, naravno, ne možemo drugačije, samo u najboljem svetlu.